se u crnoj kući, sa nama je Violent Chapter. Recite nam, kako ste uspjeli da održite ovako konstantan kvalitet u 12 godina vašeg rada? A ništa, trudimo se, već preko 10 godina imamo našu prostoriju za vežbanje koja je i jednostavno radimo na tome da konstantno imamo isti kvalitet i da radimo na kakve će pesme da budu, kakve će kompozicije da budu i samim tim i da radimo na tome kako će oprema da bude, kako će zvuk da bude, da bude i sve ostalo što dolazi s tim. Tako da već duže vreme, preko 10 godina radimo na celu bendu kao konceptu, tako da nadam se da je to rekordno mesto posle 12 godina postavljanja benda. To je to. Mislim da je ipak, cijela priča, mislim da je ipak iskrenost najbitnija stvar. Mnogi bendovi dođu i prođu, mislim, nekako, ipak se ispostavlja na kraju da je ta iskrenost neka najbitnija stvar koja je u cijeloj priči. Naravno, neki kvalitet mora da ispliva iz svega toga, ali ono što je najbitnije, mislim, ipak da si, da veruješ ono što radiš i da si stvarno iskren u tome i da uđeš stvarno velike trud i na kraju se to pokazati da li valja ili ne valja. Vašu muziku odlikuje hardcore, metal, punk, kako publika reaguje na takvu mešavinu žanrova? Pa, publika je na početku reagovala veoma različito, dok malo nisu onako malo više prihvatili ono što mislim dok nije leglo sve, da. Ali moram da mislim da bih ipak izdvojio na kraju da smo ipak više malo legli hardcore publici nego metal publici. Sirili smo mi i metal festivale i hardcore festivale i stvarno nema gdje nismo bili ovdje u regionu barem. Ali na kraju nas uvijek nekako bolje prihvati ta hardcore publika, sad vjerovatno tu ima nečega što proiziđe na kraju i zašto nas baš ti ljudi prihvati na kraju više. Ali eto, to je mislim da je generalno svaki band koji svira mešavinu hardcore metala na kraju više bude prihvaćen u hardcore nego metalu. To je bar moj neko subjektivno mišljenje. Ipak zavisi od publike, ali mislim da sama naša muzika i samo naše angažovanje nas više baca na hrpku stranu. Naravno imamo primese metala, punka, svega ostalog, ali cijela naša priča je hardcore i tako nešto. Tu se našli i tu su nas našli. Upravo tako, na kraju se sve svede na tu priču i ono što ti pokušavaš da ispuniš, na kraju te ti ljudi shvate na način na koji treba i mislim da malo više učinite u tom nekom smislu na taj kartu. Sada ste izdali dva albuma i tri EP-a, da li imate nešto novo? Evo, nije nas bilo do duše protekli, kad smo 2016. smo snimali zadnji jedan Focusa Monument, 2016. godine smo izbacili, od tada nas nije bilo nigde, evo, pune dve, sad će i treće godina, planiramo do kraja godine izbacimo nešto novo, ne bismo mnogo sada da otkrivamo, zato što splet okolnosti uvijek može da poremeti planove. Tako je, da, i ne bismo iskustveno se podučilo da nikad ne trebamo proranjivo, da ali ništa planiramo novo izdanje, tako da najavimo publici, planiramo novo izdanje, radimo na tome, imamo nove pesme, imamo nove stvari, bit će uskoro, eto to je bilo što možemo da kažemo, da ne bismo sad najavili neki termin ili nešto što može da nas iznenadi, uglavnom planiramo novo izdanje, da li će biti EP ili album, to ćemo još uvijek vidjeti, ali imamo novi stvari, imamo novi materijala, tako da očekujte od nas nešto novo. Uskoro. Sve više bendova danas se oslanja na snimanje EP-a, da li mislite da je to bolje nego snimanje albuma ili... Ja bih ga rekao, da u nekom trenutku, evo u posljednjih, da ja primjer, ajde kažemo 3 do 5 godina, EP kao koncept je definitivno preuzeo mnogo veće zasluge u smislu da je prosto muzička industrija tako funkcioniše. Ako nisi major label band, ako nisi potpisao za nekoga, za neki major label koji će da ti iza sutra, EP je definitivno bolje rješenje za tebe u svakom smislu. Brže se desi, brže se snimi, brže dođeš do publike, brže se izbace singlovi. Single EP. Mi nemamo, nismo DIY, znači sami sebe finansiramo. Da bi se snimio album, treba da se uzme baš velika pauza, velike financije, veliko planiranje.
Znači, mislimo da, da jednostavno nije nešto što prvi dođe do publike i što više udari u usilje. To je to. Upravo tako. Ništa drugo. Ali ipak bih izdvojio da se u poslednjih godinu i po do dve dana polako koncept albuma Full Length EP-a vraća onako u pravu priču i mislim da će naše sljedeće izdanje ipak biti oblik EP-a, ali već ono tamo mislim da ćemo se potruditi da ipak bude onako LP, Full Length. Dosta se svirali po regionu, kakva je HC scena u okolim zemljama? Pa sad zavisi. Bugarska je, bar u našem prostoru, da kažem, Balkan ostalo neprikosnoveno. Znači, ne može se jednostavno prići, oni rade na tome jako, jako puno i jako dugi niz godina postoje ljudi koji su tamo angažovani i to jednostavno funkcioniše. Ja mislim možda da je to jedna od najjačih scena u Evropi. Među prve tri sigurno, što se tiče konzervativne organizacije ostalo. Makedonci isto rade na sebi, jako se cimaju, jako trži za svoje bendove i sve ostalo. Naravno, oni isto imaju problem kao i mi sa publikom, sa prisutnim koncertima i ostalo, ali se cimaju i rade na tome. Što se tiče Hrvatske, iskreno mislim da su malo zavrli u tom periodu, u nekih prethodnih par godina, imali su jako dobru metalcore scenu, nešto se desilo, ne znam šta se desilo, bili smo svima u kontaktu, nema ih, jednostavno Bosna isto. Tako da, što se tiče trenutnog stanja, znači to je Makedonija i Bugarska, što se tiče obrovosti, naravno, Mađarska je uvijek bila jednostavno, svi smo išli u Mađarsku na koncertu, ostalo oko njih scena buja, uvijek je bilo tako. To je to. Ja bih samo dodao da generalno u regionu scene, ajde da kažemo, varira od države do države, ali manje više se to svodi na nije to toliko različito kao kod nas. Trenutno mislim da kod nas postoji jedna određena kriza koja će se nadam se prebroditi jako brzo. Ne mogu da definišem šta je problem, ali druge zemlje prosto imaju trenutno u ovom trenutku imaju malo bolje stanje scene. Malo bolje odziv publike. Nisu bendovi u pitanju, mislim, bar mislim da nisu bendovi u pitanju. Mi zapravo imamo jako dobri bendove, jako imamo i... Ono što nama fali su mladi bendovi, novih mladih bendova. I mlada publika i mladi bendovi, znači toga nemamo, jednostavno nemamo. Znači ta nova generacija ne postoji u Srbiji, ne postoji, na primjer, ja mi možemo tvrditi za Beograd. Za Novi Sad mislim da je slična situacija i za sve ostale gradove mislim da je isto. Znači ne postoje mladi bendovi, ne postoje klinci koji treba da nastave priču. Tu se negde napravio presek i to je problem. Tu je jednostavno problem. Što, tako to da kažem, matorci dolaze na koncert. I za kraj leto je vreme festivala, koji su vaši planovi? Evo, dobar deo naših planova je već onako prošao, imali smo tu mini bugarsku turneju pre dve nedelje. Ko smo se vratili, film iskustvo je bilo onako za nas. Evo večera smo ovde, sledeći vikend smo u Solunu, u Grčkoj. Tako da za sada je to ono što imamo. Planiramo na jesen, 6. oktobra tačnije, Decaying with the Boys, naš taj festival koji pokušavamo onako da istrajemo u njemu, znači da neka postane kao neka tradicija, da taj Decaying with the Boys 3 će se održati 6. oktobra ove godine. To je nešto što imamo za sada u planu, vidjet ćemo šta će doći nakon toga. Uglavnom je sada fokus na radu u novom materijalu i da što prođemo u studiju da izbacimo nešto novo, jer ipak nas neko vreme nije bilo. To je bilo to, hvala. Hvala vama.